Bojane, čestitam, 5-0, bez obzira o kakve se ekipi radi, dati 5 golova, to je ipak rezultat i proizvod, naravno, zalaganja, kvalitetne igre i tako dalje. Bilo bi dobro da se nastave, ako ne ovako, onda makar sigurnom igrom. Hvala na čestitkama, evo ja bih iskoristio priliku, čestitam svojim igračima na pobedi. Jeste, ekipa Bosilegrada nije možda, da kažem, nekako u našem rangu, međutim, odigrali smo ozbiljno, znali smo da nam ova tri boda dosta znači, naravno kao i svaka utakmica, ali ova utakmica imala neki poseban značaj, da nadogradimo sve ove bodove koje smo, da kažem, na strani uzeli. Odgovorno smo ušli u utakmicu, dali 5 gola, rekli ste, nije malo, mogli smo još, pa naravno, sigurno smo zadovoljni, idemo dalje, spremamo sledeću utakmicu i tako.